Evropsko prvenstvo u tekvondu biće svečano otvoreno sutra u Beogradu u hali 1 Beogradskog sajma. Naši gosti su Vanja Stanković, svetska prvakinja, i Peđa Kovačić, trener takmičara koji će nas predstavljati na ovom prvenstvu, ali i na olimpijskim igrama. Dobro jutro i dobro nam došli. Evo, rekli smo da će Srbija biti domaćin od 9. do 12. maja prvi put u istoriji. Ovde će biti organizovano evropsko prvenstvo i zapravo možemo da kažemo da je to sled događaja, jer je prošle godine bilo organizovano značajno takmičenje pionira i kadeta. Da li sam u pravu? Pa jeste, evo, ja ću započnem. Jeste, prošle godine održano evropsko kadetsko prvenstvo u Beogradu, tako da mnogo lepo što nas to prati ovim evropskim seniorskim prvenstvom, koje je jako značajno, pogotovo zato što je to, da kažem, neki poslednji veći okršaj pred olimpijske igre. Dolaze najbolji borci iz Evrope, tako da očekujemo sjajne borbe i naravno rezultate naših reprezentativaca. Kako teku pripreme, kakva je organizacija, da li je sve spremno? Organizacija teče po planu. Mi smo već sada sigurni da će ovo biti najbolje organizovano evropsko prvenstvo u istoriji. Nećemo da budemo lažno skromni, jer znamo, ja sam dugo trener reprezentacije, preko 20 godina sam prisutan na evropskoj i svetskoj sceni kao trener i nigde nisu bili ovakvi uslovi na koje će takmičari i treneri naići. Za nas je veliki doživljaj, znači, jer je po prvi put u istoriji seniorsko prvenstvo Evrope u Beogradu i nadamo se rezultati. Da li ima treme ili više ima ipak nestrpljenja da sve počne? Pa moram da napomenem da nam je reprezentacija najmlađa na evropskom prvenstvu. Kao što većina ljudi zna, Milica Mandić se povukla, Tijana Bogdanović se takođe povukla. Susreli smo se sa nekim povredama. Stefan Takov, koji je prvak Evrope i drugi na svetu, nam je polomio ruku pre tri nedelje, neće nastupiti. Nadica Božanić, koja je prvakinja sveta, takođe nam je pokidala prednje ukrštene. Izlazimo na ovo evropsko prvenstvo sa prosekom godina od 20. Znači, imamo čak i dvoje od 17 godina, imamo jako talentovanu, jako dobru generaciju, novu mladu reprezentaciju. Svi su željni da se dokažu, ali i nadamo se da će ih i publika i da će ih atmosfera domaćeg terena poneti. Ali smo definitivno... Čemu se onda nadamo? Da li se nadamo medaljama? Da li se nadamo zlatu? Uvek se nadamo medaljama. Ne volimo da gubimo, jako dobro smo se pripremili. Atmosfera je jako dobra jer se ovi takmičari znaju još od pionirskog uzrasta i proputovali su ceo svet zajedno. Nadamo se naravno i zlatu. Imamo i par iskusnih takmičara, tu je Aleksandra Peršić koja će predstavljati Srbiju na olimpijskim igrama, koja je druga na svetu, prvakinja Evrope. Znači, uvek imamo velike očekivanja, nikad se ne mirimo sa porazom i sa manjim. Da. Vanja, kakva su tvoje iskustva? Koliko je ovako jedno takmičenje značajno kao možda priprema za olimpijadu? Pa da, kao što sam rekla malo pre, ovo je jedno od poslednjih velikih takmičenja pred olimpijske igre i mislim da je našim borcima pogotovo značajno zato što se održava u Beogradu tako jedno veliko takmičenje i zato što prosto i njihovi najbliži mogu da dođu i uživo da ih gledaju i da navijaju za njih. Mislim da će to dosta doprineti celoj atmosferi i tome da oni zaista daju svoj maksimum. Svakako da im nije lako i da postoji ta trema i pritisak, ali mislim da, eto, kao što je i trener Peđa rekao, pripreme su protekle sjajno. Reprezentacija je zaista podmlađena, ali prosto puna elana i želje i nekih dokazivanja, tako da mislim da će zaista sve da prođe u najboljem redu. Gosti su stigli već u Beograd, biće oko 650 takmičara iz cijele Evrope u Beogradu. Takmičari su stigli, većina takmičara je već tu, takmičenje počinje sutra, tako da sve je spremno da borbe krenu sutra ujutru. Koje zvezde su nam došle iz Evrope? Pa tu su takmičari iz svih zemalja Evrope, odnosno iz većine, mogu da to nabrojim. Turska, Italija, Španija, Francuska kao neke od favorita. Oni imaju predstavnike, odnosno i više predstavnika iz svoje zemlje na olimpijskim igrama. Tako da svakako možemo da vidimo najveće zvezde ovog sporta u Evropi trenutno.
koji imaju već mnogo medalja i evropskih i svetskih i olimpijskih. Tako da svakako mislim da će biti veliki spektakl. Da, Peđa, evo, pričamo o olimpijskim igrama. Vanja je objasnila da je ovo značajno i zbog toga što će prosto takmičari biti u mogućnosti da odmere snage, pa će znati otprilike gde su i šta bi, na čemu bi trebalo da porade do olimpijskih igara. Kako se vama čini? Kako teku te pripreme za olimpijske igre? Kako ćemo tamo proći? A gledaj, ovo je verovatno, ne verovatno, nego sigurno najjače evropsko prvenstvo u istoriji. Nikad se nije desilo da je tako blizu evropsko predolimpijske igre. I ovo je poslednja jaka provera za sve učesnike olimpijskih igara da vide gde se nalaze trenutno. Mi sa Aleksandrom spremamo sve vreme. Nama je pik, znači nama su pik olimpijske igre, a evropsko prvenstvo nam je takođe važno, ali nismo gledali da budemo u top formi za ovo evropsko prvenstvo, jer su nam olimpijske igre za 3 meseca i to nam je mnogo važniji događaj. Daleko od toga da se mirimo sa bilo kakvim porazom, daleko od toga da imamo mala očekivanja, imamo velike očekivanje jer znamo kada je ona i u dobroj formi, vrlo dobroj, da može da bude najbolja, ali najbolju formu čuvamo za olimpijske igre. Pa kako da možemo da zaključimo ovaj razgovor? Organizacija kada je u pitanju prvenstvo je savršena, ali tako, sve je pod kontrolom, sve je spremno. Takmičari su u dobrom duhu, u dobrom ritmu, spremni takođe za osvajanje medalja. Jesam li dobro razumela? Sve ste lepo rekli. Ja bih još pozvao što više naših sugrađana i ljudi iz Srbije da dođu da daju malo podrške našim takmičarima. Mislim da ima oko 4-5 hiljada mesta. Ima u Sajamskoj hali broj 1, to je ona najveća hala na Sajmu. Mislim da je ovoj mladoj generaciji potrebna podrška sa tribina i da sa podrškom mogu da učine puno toga. Vanja, koliko je važna ta podrška sa tribina? U nekim odlučujućim trenucima. Jeste, pa ta podrška je zaista mnogo važna na takmičenjima kada smo daleko i kada putujemo. To su tako naši najbliži treneri i naši kolege iz tima koji naviju na nas i naviju za nas. I mislim da je ovde sad to možda bude u mnogo većem broju jer je prosto u našem gradu se održava i mislim da će i mnogo značiti da vide i sve kolege iz tima i trenere i svoje najbliže koji su došli da ih podrže. Ali i naravno svi ljudi koji vole sport i eto, sve ljubitelje sporta i sve sugrađane ja takođe pozivam da dođu sutra, odnosno 9. do 12. i da ako neko i ne zna da pogleda malo tekvondo i da navija za naše reprezentativce. Da, evo, poziv upućujemo i mi. Mnogo hvala što ste bili naši gosti. Držimo palčeve i sve snage da bude sve savršeno kao što i hoće. I želimo vam mnogo medalje da se ponovo vidimo u jutarnjem programu uskoro. Hvala puno. Hvala još jedan put. Peđa Kovačić, trener takmičara koji će nas predstavljati na prvenstvu i Vanja Stanković, svetska prvakinja, bili su gosti jutarnjeg programa.